Ali najjači su ovi neutralni, ovi šatro neopredeljeni, što se ne izjašnjavaju nego su uvek u fazonu, ali ne, ja sam zaista protiv režima i tu jesu studenti u pravu, ali eto, prosto ja se ne slažem sa njihovom ideologijom njihovog protesta ili s njihovim protestima i političkom pozadinom. Mene inače ne interesuje politika, ali slažem se da je režim zaista kriminalan i to sve, ali i korumpiran i sve, ali eto, ne sviđa mi se način na koji to studenti sprovodili, ne sviđa mi se njihova politička opredeljenost, ideološka, Suviše su levi, suviše su desni, suviše su građanski, suviše su, ne znam, nacionalistički i šta će sve već da izmisle. Takvi su mi najgori. Moja majka njih naziva pizza sa dva lica. Uvek kažem, ne možeš da imaš mišljenje o studentskim zahtevima. Poslušaj studentske zahteve i sam zaključi. Traži se pravda i odgovornost. Preuzimanje odgovornosti. Da odgovorni za pogibiju 15 ljudi u Novom Sadu snose odgovornost za nemar, nestručnost, korupciju, krađu, utaju, aljkavost i javašluk. Kako neko može da ima mišljenje na zahtev da lopov ide u zatvor, da odgovorni za smrt 15 ljudi odu na robiju, više decenijsku? Kako neko može da ima mišljenje o tome? Ja se ne slažem s tim da lopov treba da ide u zatvor. Da odgovorna osoba i odgovorne osobe za smrt 15 ljudi u Novom Sadu treba da idu u zatvor. Ja se ne slažem s tim. Mislim, mene politika ne interesuje. Mislim, ideološki, politički se ne kontam s tim. Mislim, kako može neko da ima mišljenje o tome? Taj zahtev nije upućen ni premijeru, ni vladi, ni skupštini, ni predsjedniku skupštine, ni predsjedniku države. Taj studentski zahtev je upućen pravosudnim organima, tužilaštvu. Zašto moram ovo da crtam? Odgovorni za pad nadstrešnice treba da budu poslati pred lice pravde. Šta to znači? To znači pred gospodina i gospođu sudiju. Ko treba takve da izvede pred sudiju? Tužioci. Nema tu nikakve politike ni ideologije. Nema tu mišljenja. Tako da ne folirajte se i ne palamudite, nego se opredelite. Ili ćutite. Podržavate li studentske zahteve ili ne? Želite li da odgovorni za smrt 15 ljudi u Novom Sadu idu u zatvor ili ne želite? Treba li lopov da robija ili ne treba? Izjasnite se. Nema tu mišljenja. I zato što se ne izjašnjavate, nego glumite neko ludilo i folirate se, zato ste pizza sa dva lica. Izjasnite se ili